Pozdrav dragi moji, dobrodošli danas na kanal Slađeni recepti. Danas pripremamo hleb sa heljdinim brašnom. Šta nam je sve potrebno za pripremu ovog veoma zdravog hleba? Prvo ćemo u 300 ml mlake vode da razmutimo pola kašičice šećera i dodajemo jednu kesicu ili jednu kašiku kvasca, suvog kvasca. I sad ćemo to da izmešamo. Zatim u sud stavljamo 200 g heljdinog brašna i 150 g belog brašna, a zatim ćemo 50 g da dodajemo malo po malo. I dodajemo pola kašičice soli. Sipamo i izmešan kvasac zajedno sa vodom i sve to mešamo prvo varjačom, a zatim dodajemo ono brašno 50 g što smo ostavili, dodajemo malo po malo i mesimo rukom. Inače, testo je veoma mekano, samo je važno da se ne lepi za ruke. Ostavit ćemo ga 30 minuta. Posle 30 minuta testo je lepo nadošlo. Premesit ćemo ga još malo rukom na obrašnjenoj ravnoj površini i formirati veknicu. Veknica ide u pleh gde smo stavili papir za pečenje. Posućemo odozgo sa brašnom i zaseći. Ja sam ga sekla skalpelom, a vi možete oštrim nekim nožićem. Ostavit ćemo ga 30 minuta da testo odmori, da nam hleb nadođe, a zatim ide na pečenje na 200 stepeni 20 minuta. Evo ga, ispečen, gotov, spreman za uživanje. Prijetno, svako dobro vam želim!